Dobar vam dan! Kanal Bakine kuhinje. Smijem se zato što me mnogi imitiraju kako ja krećem sa početkom kanala. Već mnogi kao i sve one koji su popularni. Pa onda normalno uvijek se neko nađe da ih imitira. To radi jedna osoba koju ja mnogo volim, fantastično, zaista. Cmoka zna ona ko je. E, danas idemo sa kuvanim jelom. Biće to jedan svadbarski kupus na ovaki način. Lele, boške, ali će da se jede. E sad ja taj kupus kad skuvam, ja obavezno uzmem kašiku i pokupim suhnu masnoću od oskoji. E, da vidimo šta će nam biti potrebna. Sezona je kiselog kupusa, iskoristite na najbolji način. Znači, sad je on najlepši, hrskav, kiseo, pun vitamina C. Znači, zdrav, jedite ga što više. Inako, sirovog. Da vidimo šta će nam biti potrebno za taj svadbarski bakin kupus. Biće nam potrebno kiselog kupus koji ćete iseći na kocke. Znači, isecite ga ovako na kocke, krupne. Jedna glavica dundoša, sad koliko vas ima i kako vas ima, to sve zavisi, znači, od vas koliko ćete kupusiti. Da vidimo šta nam je još sve potrebno. Potrebno vam je nešto od svinjskog mesa. Možete ubaciti i junetine ukoliko volite, ja sam više za svinjsko. Znači, i to isključivo od vrata gdje je malo masnije. Jedno, dve, tri krmenadle, znači stavite od vrata svinjsko, zatim kolenica. Ja sam stavila ovdje pola kolenice zato što imam suvih rebara koje su posječene i malo 100 grama suve slanine. Znači suvih rebara, jedno 200 grama, jedno pola suve kolenice, nako manje. Znači rekli smo tri krmenadla od vrata, jedna suva paprika, zatim tucana, ljuta ukoliko smijete, ukoliko volite, jedna dobra kašika masti, kupus voli mast. Zatim beloga luka, ja sad ovdje imam smrznutog deka, kupimo beli luk pa ga deka očisti i ja ga sasjecam i stavim u kutije i poslije kad mi treba samo odsečem parče i tako imam. Sad imam lovorovog lista, par, biberu zrnu, nemojte mnogo da vam ne pocrni, i slatke paprike. Mislim da je sve to stavljeno, možda još nešto u toku se setim pa vam kažem. Još nešto sam htjela reći, na kraju ove najave. Juče sam bila u Beogradu, ja sam to i napisala na jučerašnjem video. Bila sam u Beogradu u Blicu, neću vam otkriti gdje sam još bila, to ćemo kasnije saznati. Zaista su me fantastično dočekali da znate kako su to fini, kako je to jedan kompaktan kolektiv, kako se lijepo slažu. Direktor je zaista vrh, njegovi saradnici mene su dočekali zaista onako kako dolikuje i puno im se zahvaljujem, puno ih pozdravljam i ljubim. Ljubim vas, vaša bajka, hvala vam na sve. Donela sam i knjiga, jedan paket, pa ću svima vama koji niste našli knjige podeliti. E sad, kako ću podeliti te knjige? Te knjige bit će broj telefona, znači imate broj telefona, pa me možete pozvati, ali morat ćete doći po knjigu. Znači ne mogu vam svima slati, jer vas je na hiljade, to je zaista neizvodljivo. Svi vi koji ste bliže Jagodini možete doći, lepo samo me pozovite i dogovorit ćemo se. Ja ću sad organizovati i na Facebook stranici, reći ću gdje ću biti, pa svi oni koji žele mogu doći, vidjet ćemo da će to biti na platu ideje ili bilo gdje i podelit ću knjige. Sve te knjige koje budem delila dobit ćete besplatno od vaše bake. Eto, to je toliko sa najavom, idemo sad da spremimo ručak i da se krčka, a poslije toga baka će spremiti i jednu lepu broju. Samo tako. Krećemo!
Paletje vaan, doe se vakine. Pola sečenog kupusa. A zatim ćemo preko tog kupusa staviti sve ostalo. Znači idemo sa kolenicom. Ne pominjem da ova suva rebra i ovo možete proprati malo u mlaku i vodi. Pola aleve paprike stavite unutra, a pola ćemo oduzgo. Belog luka dosta obilno, ja bar volim. Zatim lovorov list, biber u zrnu i sad ćemo poređati ostatak kupusa. Napominjem da se ovaj kupus ne meša, znači nikako, on se samo krčka. Tako, i sad ćemo dodati odozgo mast. Još malo aleve paprike. Znači malo tucane paprike i stavit ćemo malo slaninice. Evo. To je otprilike sve što ja stavljam u tako jedan zaista kvalitetan kupus, pa neka bude i svadbarski kupus, ali to je na bakin način. Znači, svi oni koji prave drugačije, nemojte reći to nije to, jeste, to je to, znači samo možda malo na neki način drugačije. E, sad ćemo to naliti sa vodom. Nalit ćemo ga, on će da uvri. Jedino da vam para izlazi. Idemo na spore, dragi moji, pa se čujemo kad se naš kupus skuva, kako će to da miriše. Za to vrijeme ću spremiti proju. Evo naše kupusa, evo vidite koliko je uvreo, ostalo je malo, sjajan je, miriše, prelepo, šta reći, aj proje nam je pečena.
To bar dan još jedno. Dragi moji, ako je svadbarski, onda je svadbarski. Slaninica. Ja, koji je ovo kupus? Možete ga jesti viljuškom, možete ga jesti kašikom, kako god želite. Ja ga jedem kašikom. Kako se skuva? Lepo. Au, brate, drage. Ovo se ne smije jesti svaki dan. Jedite ga. U dve nedelje jednom. Predobro. Zaista predobro. Eto, to bi bio predlog za jedan dobar ručak. Poslušajte mi, napravite. Ovako. Red, red, red. I obavezna trojica. Trojica sa susamom. Fantastično. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvezda i do našega dragog. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvezda i do našega dragoga Boga. Bože, molim ti se i sve snage, samo podari zdravlja. Kad budemo zdravi, bit ćemo najsrećniji, verujte vašoj baki. Kad me jedna ne bude bilo, sećite se mojih riječi. Zdravlje je najveće bogatstvo, ništa vam nije potrebno osim zdravlja. Prijavljujte se na kanal koliko želite, napišite neki komentar i čujemo se sutra ujutru, ponovo sa istim, na istom kanalu sa novim receptom. Da. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvezda i do našega dragoga Boga. Bože, molim ti se, preklinjam te, samo mi daj zdravlja. Ne samo meni, nego celome svetu. Verujte, deco draga, zdravlje je najveće bogatstvo. Ništa ne vredi, nikakve pare, ništa. Ako ste bolesni, iako nema pomoći. Da, to se teško shvata, ali zaista je tako. Prijavljujte se, pišite i družite se. Širite prijateljstvo u celom svetu. Čekam vas sutra ujutru sa nekim novim receptom. Dođite. Dođite opet da se družite sa vašom bakom. Biće opet neko iznenađenje. I to jako dobro. Samo da znate. Već je napravljeno. Samo da se pustite. Cmoka. Cmoka je za sve vas. Duše bakine drage. Idemo i deka da ručamo. Wow.